Tvoj život. Tvoja muzika. Rock Radio. Dan ortodoks Kelca na roku. Vaš domaćin je Coka. Dobar dan. Grupa Ortodoks Kelc sad teatralno odreaguje i kažem ti, u teatru smo, moraš da se prilagodiš. Grupa Ortodoks Kelc sa kojom nastavljamo razgovor u ateljevu 212 ovog jutra je definitivno... Ajde, ozbilje se sad, dosta je. Zapravo ste vi pioniri jednog sasvim novog pokreta koji se razvija i dan danas i jel tih 23, 4, 5, pošto ni sami ne znate koliko postojite, godina kasnije. Ortodoks Kelc je prvi band koji je počeo da se bavi Irish zvukom i Irish muzikom kod nas. Tu tradiciju je negde podmladila i nastavila grupa Irish Q, sada je tu grupa Skordisci. Jel se osjećaš kao pionir uopšte? Ne zaboraviš Cassidy's Brewery, bili su nam čak i predgrupa letos. Neću da zaboravim, mislim ja sam Altinis, jel to sve jedno? Pa i grupa Irish Q vam je nekada bila predgrupa, pa evo ih sad među vašim članovima. Nama Irish Q nikada nisu bili predgrupa. E, to nije tačno. Ne, bili su nam gosti. E, to je velika razlika. Molim te, nemoj to. Tako da... Dobro, pa su se ušnjuvali u redove grupe Ortodoks Kelc. Kako vidiš taj razvoj zaista tog muzičkog, pa je da kažemo, pravca uopšte kulture od pre 25 godina, recimo da je 25, to danas? Pa kad reče pioniri, da, Savez pionira je bio prilično jaka i moćna organizacija u to vreme, pa smo mi onako udarnički radili na tom. Ali... Nije u to vreme pre toga, ali ne. Kako ko? Dobro. U svakom slučaju, kad me pitaš za kulturu, znaš, uvijek je diskutabilno da li je tada bilo bolje ili je sada bilo bolje. Kultura je tu, pa je tu, samo je pitanje koliko je zastupljena u medijima, s jedne strane, s druge strane, koliko je bitna za establishment. U ovom trenutku čini mi se da uopšte nije bitna. Te shodno tome i kultura i sama scena, ne govorim posebno rock'n'roll, ali ta, ajde, kulturna i subkulturna scena je bukvalno u zapičku, ali dobro. Vreme će pokazati da li je to dobro ili loše, to može da ispadne i dobro, apropo onog povratka u garaže i magazin i sve ostalo, možda se izrodi nešto novo revolucionarno. A što se tiče same naše scene, da je tako nazovemo, ajde, te scene koja neguje irsku muziku, odnosno keltsku muziku, mi nikako nismo ni odustajali, nismo se ni predavali i negde je logično da je neko došao na ideju da nastavi. Sad, ja to stalno pričam, ta vrsta muzike je zahvalna utoliko što jednu pesmu možeš da obratiš na milion i jedan način i da svaki bude dobar za sebe. Te shodno tome i svi ti bendovi koje smo pomenuli su međusobno dovoljno različiti da svako neguje neki svoj zvuk, a opet u okviru istog pravca. Tako da, prosto, mesta ima. I za još bendova sad pitanje je da li će se pojaviti, ali na kraju krajeva jeste drago mi što smo mi ipak rodonačelnici, to znaš kao, nije sve jedno da li te shvataju kao duhovnog oca ili te kao neko posle. Dakle, na bucket listu ide kao budi pionir u nečemu, checked. Pa, na primer, da, vidiš, to ti nije loša ideja, morat ću da proverim čega sam listu, ne, u kom je džep. Šta još sve treba da uradim? Dobro, treba da odsviramo treću pesmu za slušalce Rock Radija, koja je... Ovo je specijalno samo za gospodina Dejana Lalića i mene, ovo je pesma koju nas dvojica toliko volimo, ali prosto nikada je ne bismo svirali da je Gruja nije insistirao da je ubacimo na set listu. Dakle, Galway Girl. Galway Girl. Tvoj život. Tvoja muzika. Rock Radio.